Vidiš ovaj debeli pored golmana, ovaj debeli, strašan tehničar. Ovaj debeli koji je, treći ovaj. Dobar tehničar. Sredina. Sredina. Ne možemo da kupimo. Sredina. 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 Ne znam, nivo obrenovce ili... Nisi išao to, nisi se razio. Sada ne igra. Ako boli u ovija, kuće nas i gore. Ma te to prekrivo ti, može kako se pa nas ljudi po kretu, da vas ispo kretu, da vas ispo kretu, da vidi, policajce pojavili. Oj bre, Darko, slušaj. Čenda? Darka. A što dolazi nam? Voda kao. Krenu kući i pratio to. Ko je? Ajde, Zvečko, ajde. Evo tamo. Bravo! Daj ga! Đukić. Đukić te da daj. 4.40. Bravo, Gatara! Daj, daj!
da plaćaju 200 lira. Što je tamo? Ja već gledam još tamo. A zato ima 5 lira. Rano, bre! Čale, daj ovdje, man. Daj ovdje. Požar napravi se. Požar napravi se.
Gde nam Bori? Bori je, bre, ovo je tako mi. A to je Draguti? Draguti. A mi igramo ovdje lopte, a on dođe puškom. Puškom dođe mi djeca. I jebe nam majku Četiću. Četiću vas, Četiću vas pobuku. Da nije Draguti, on je Petar. Ne, ne, on. Bravo. Bravo, polako, pam. Idi gore, idi gore, idi. Idi gore. Nemoj na pamet, bre, jebote, bok. Pa pati. Pa šta napušteš tu? Ne napušteš tu? Ne napušteš tu? Šta gleda pa kuđa? Pa ga po vredu ide svi. Tri, pa ti sada. Evo gledat u kumiću. Gubi pa ti da gubi. Bravo, govorim! Bravo, Petkoviću! 17.40. Bravo, Tostru! Bravo, Tostru!
Idi!
Mnogo mi zbati, bre. Balon. Jelke, bolji ste, ajde. Veruj mi, veruj mi. Ajde, date te. Bolji ste, majke mi. Može, to ki, pobod. Продолжение следует...
Simone Greci na početku ne da. Drže se loptu nekako jedno. Možeš jači na sredini, na ogol. Ja,
28-20.
On to gleda Tarinski, ono, da nije malo. Da je malo i je, ali... Sad je. Tako, lopu, lopu, pita otvoran, pita otvoran. Ovdje je bilo kakve, mislim, da je drugi jedan kleti. Da drugi čovjek kleti, ovo ono stoji okolo. Ajde, uzmimo tu loptu, bre. E, uzmimo loptu, idu. Materinu. Teraju tri pičke materinu. Prvi put. Budu uši, pavni, i račinu. Ajde. Šut je i mene iznenadio, nisam ga lepo ni vidio, ni trvati. Uzlimaj tu. Bacuj. Zase plaća. Mitre, nisi više reda, Mitre. Ne, biga, trebao si da budeš. Samo profesionalno. Trebao si, trebao. Baci gatara jače gore, bre. Baci gore. Pošto je ono, znaš, ne pio ništa, ono pustio tako da se mi dao znak a rekao da se stane. Znaš, da greši dosta je, sudija. Bravo, Ilica, bravo! Polako, bre, polako, bre, vodite, polako. Bravo, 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 bravo. Bravo. Ja, prošli put isto tako pokazao pištu i pustio da šuta. Zato me ima iznenadio. Ne, naš mu namesti živi zid, ovo je pustio. Ajmo šutno da razumem. Igra i ona još gov. Dva, tri znaka mogu da budu. Spišu. 43. Dobro, dobro. Da. Dobro, vidi. Evo tamo bilo.
što se pokazali gol, ajde sad. To je bilo skoro. Ovo je živa, ovo je živa, ovo je živa, Nema, polako. Ja jesam ga. Polako, sve. Polako. Eđa, ajde, nozi. Odi ti. Daj, Vilke, lopku, što jedeš govno? Tako da gradi se, bravo. Dobro je, Denise.
Jesi teki, nemoj. Bez toga, već. Dobro je, dobro je. Bio si, nemoj. Gledaj, Denise. Gledaj. Daj dugačku iz basnoj lopu. Bravo, Mali! Bravo, golmane! Daj desno, čovjek tam, jebolat, Bog, da ne mu pregled ide. Pa što mi stavili? Pa vidu koliki je gol, jebolat. Pa sve jedno, ja sam htio da mu dam. Pa što si mu dao onda? Idi, Marko, idi desno, nemoj ići sa njim. Idi na drugu stranu. Igre sad levo, beka. Bravo, bravo. Ilke, goj, skukali ti je goj. Zve, ali... Ajde, izađi. Ajde, idi, idi! Ajde, idi. Još! Bravo, Ravniću! Marinho. Kazvi. Reću Ćale, to kaže Marli. Popularni Marli. Jale, dare! U prevodu Limen. To. Pao. Na balon je dočekao. Ajde, slobice! Ajde! Te izvadiš. Bravo, Slobo, bravo. Bravo, bravo.
Iganec, Iganec. Gleda. Ode Neca. Bravo. Paul, Paul. Paul, žio, ej. Paul, što dija, gledamo mi ovde. Čulo se koga je. Oj, noži, ajde. Daj mu. Ajmo, Kumić, ajde, Kumić. Što, mator, jebote, stigne loptu, mator čovjek. Ovo ima 90 kilo. Neđa! Neverovatna priča. Hajde! Kontru treba izdrčati.
A uzmi, ajde, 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 idi, ajde, još! Ajde, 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 brže, ajde, brže, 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 i tamo i... Evo ti, evo ti, ajde, leđa. Bravo, mali, ajde. Stiga, majke. Bravo za potje, stručače. Bravo, hvala ti vera. Ovo je moj najbolji. Ovo je mali najbolji. Bravo, mali! I prošlo ga, i prošlo ga iza. On je problem gumeđa. I prošlo ga iza. I on na polovera iđe, zar mi boj tima. Ako se neke bori, ne može. Tri za me, ovo je daret. Idi! Ajde, izvlači loptu. Stava ga udara bez lopte, jedan ti pola mame. Bravo, ajde, ajde! Bravo, ajde! Idi, idi! Vidi Matu Majmuna jebeno! Dajmo Gugi unutra, ajde. Dajmo. Idi mali. Bravo dečko, ajde. Bravo mali. Bravo kako! Opet ovo! Napolje! Ljudi, napolje! Napolje, majke. Bravo, ajde. Bravo Gugi. Ozda ubije djete majmune jedan. Ajde napolje! Pa šta rasparaj? Ne, da mu nogu polomi pa da mu da žuti. Nula, nula. Pa svaška, Bože. I to je beđa sve. Ode beđi. Polako ili ću, polako, širi. Još pod mene. Zapis. O jebote.
Odličan, ti si nazad. Ti si nazad. No, ne, 0-3-3, ako hoćeš. Ništa. Ajde, slobice, ajde brzo, bre. Ajde, ajde, ajde. Aj malo. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Napred, napred. Bravo, još! Ajde, Katara. Imaj mene u... Marko, stavi mene. Igrača više, stavi mene. Ajde, Slobo, ajde! Daj mu! Bravo, Slobice, ajde! Bravo, Bat! Probijaj, mali. Ajde! Ljudi, pa vas ima više, ne njih. Bravo, Gatara, ajde! Ajde! Idi, Gatara, ajde, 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 izbacuj ga sad. Vidio si ti njega, njega. Ajde, levo, izbuci ti ova, daj levo. Idi! Šime da staneš, vozi bre jebo. Staneš bre, dok krije ne svi, ali oni daješ tuži zanje. Ugi je dobar bilo, ti imaš snage, ne možeš. Tako, uzimaj, boj ga jebo. Idi, idi naprijed! Ajmo! Pa priđite još neko, bre! Popadali mrtvi, jebo, nema snage da ovdje. Ajde! Ajde, još od polako, trebamo da sam čelj. Odite! Laka sudija, laka. Stavi,
Ajde, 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 ajde! Bravo, ajde još! Bravo, kume! Bravo, Ronaldo! Ronaldo! Ajde, Gatara i... Bravo, Gatara. Čekaj, Marle bio nalet. Strašno igra, jebo se imaju 40 kila. Čekao dver. Marlo. Marlo. Marlon. Branda. Viš ti kako onda loptu jeba. Zna čovjek gdje igre. Što je se igrao sa njima? Ajde, ajde! Leđa! Bravo, ajde! Ajde! Forme, forme. Ne može da se zagradi, on je forme, maso da je. A plus ga Zavedeš to po jednom tajnu vratu. Ne bi niko ništa rekao mi još. Bravo, ajde! Vidi do kraja, ovo ima ga gurati. Daj ti to. 11:50. Zoli, nije ono je bre brzina. Ne znam, on je majstor, nije zbog gola. On je tuko prve, ono u savjeti prepio da ga zame. Poslije Papić, on je promio, on je te zbogu. Znao šta radio. A nije tako, on nije mogao sve tako koje stavite. Ništa posebno imao, bilo. Ništa posebno. Pa dobro bi mi dao gol, jer da to ti igra. Loše pouze, loše sezone, kad počeo sezono, nisam prvo teče utakmice. Ne, ne, ne,
Ajde, slobice, ajde. Ajde malo. Zašto to je? Ne može ga stigne. Ja sam gledao Stojković kako igra protiv onog Brazilca iz Nepokretonska. Portugala, šta je on bio na zemlji? I on ga uhvati ga Stojković. Uhvati ga Stojković. Par puta bre, on ne može. On je neke protura u kore. Pustite ga bliže neka priče. E, drži ga, uzimamo loptu u noći. 13-40. Ovi su bolji. Možda ih stigne. Ja gledam onaj Lopta Stojković vam protrči i uze loptu. Lagan. Jedino rukama možda ga uhvatite. Ja sam to su sve dobri igrači. Došli su sve velike pare. Ajde, ajde! Ajde, probijaj sad. Daj mu za stranu! Ajde, brate, teraj malo, ajde brže! Širik tu, ajde! Zagravić! Bravo, mali! A tako je, mali! Majmuna, majmuna! Gledaj, gledaj! Gledaj koliko ovdje... A, daj mu put! Pazi, ide ovo! Idi, idi! Evo ti govde, evo ti govde, Vračareviće. Bravo. Bravo. Bravo si mu dao. Ko po kazni u kuću. Dobro je, ajde. Brže, brže! Ajde, ajde! Ajde, probaj! Ajde, Iliću! Thank you.
Ajde, troje! Ajde, hlobite, ajde! Oj, je. Pa dobro. Ne treniraju. Pa vidim. Tu. Tu su gde su sa futbalom svojim. Bravo, Jož! Idi! Bravo. Druga strana. Bravo, Slobice, ajde. Još jedno. Bravo, Slobo! Bravo, Mali, bravo. Bravo, Slobice, bravo. Problem kad on uđe mi 4-5, ne može tako. Vidimo ovog jebote debeljana, vidi on se da gojio. Ti što ste pokola. Čup, on se da go. Sam je u glavi da se on nikada ne gojio. On je Đukić, da. Znam da je slo polo opredno cola kola. Ja gledam broj, ali više nosi 16, a u protokolu stoji da je broj 18. Ko stoji to broj? 17. Pali, vidi, samo im malo pali da krenu, jebote. Idi, devetka, jaš! Bravo, još! I
Idi, jo, idi. Bravo, bravo. Vol kume. Idi. Nemoj gatara. Deset tu zavučenje. Ha, gle, jebote, bog čovek, čistu loptu. To su tri pičke, ma. Nije bilo ako početi, ne, bolje koliko se. Na glupost, znaš. Zaka! Vidi se da ne mogu da odigramo. Pa mi ne imamo! Jebote! Evo, pobedio se. Ajde još, man! Dobro, dobro. Bombar da je tri boda. A i taj igra je do tri boda. Evo ti je ovde čerka. Ajde, Ronaldo! Daj mu! Bravo, Mali! Ne znaš što je malo dvojku izgledio? Bacio sam isto. To! Prvi srpki je tebe! Sporta! Desno, to, to, pa dobro je. Polako, polako. Viđole, treća sam, evo da uđu u kabalan. Rečenje, pobiju. Puši ga ti, šta je četvorka? Šta je bilo, jeli? I ovaj čim bude krenuo na loptu, Denis ostaje za njega odmah. Samo pa što pazite. Padnu kažeš. Kuće odmah. Dobro je, gacara, ajde. Tu kako je malo loše, malo to. Više i on povuko ipak.
Idi! Izbaci! Izbaci! Dobar čovjek, vreme što je onako dobar ide. Čekaj, Marli, ja? Druga! Bravo! Bravo! Zagradi se, zagradi se! O, bravo! Bravo! Pazi Denise, bravo! Daj mu, daj mu to! To je levo! Vidi sad! E dvojice, sad vlaze! Rukom! Bravo! Bravo, još! Još Đokić, ajde! Ako nije lavo, ne može bade raditi. Znači mu ko pičko mlaze, neće mi kaj ništa. Gubiš 3-0, 9 minut, on čuti, idi vreo tu. Ko je sad u tabeli začka, posle 3 godina? Koji smo, mislim, 11. Kako ima škola do kraja? Ovo do 3, a? Ovo 9 ili 10? 9. Sada dobro, bit će tu negdje sredina i na proleći malo se pojačaju čare. Dobro, malo jače sad u tome. Pa idemo Torlak. Tek slogan. Torlak ćete da dobijete to 3-0. Gdje, tamo? Ne daj mi! A gdje, koja je to ekipa buljačka? Ove dve rakove. Juri, Juri, gdje, ne daj mu, ne daj mu! Ne daj mu, ne daj mu, ne daj mu! O, sam je! A pazi, ovo se nisi nadal danas da ćeš ovdje dobro. Potkineš 3 boda. Ko se nadal ovome? A oni su uzeli 3 boda. Gdje će, ajde. Ajde, ajde! Dobro, dobro, pusti ga kada je sve. Pašo! Pašo!
Ne, imaće zvečke, samo da vlada prokru dovede jedna promoća. Neće koji može, da je ovo, može špicu. Dovede... Ovo je dva puku 15 minuta. Kako je bode bo? Pa kao vidite se. Pa prođe ovo. Jedno bode. Hajde! Juri, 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 ajde, nema... Vraćajte svi... Još, još! Stojite, jebeci! Popadam. Baci slobo. Udar je, jebem je. Budi se da nima, nekom bi pomoći. Hajde, hajde! Kao met. Jedu meso, da bi ga ovdje dobro kvalitetno jedu. Imaš ga, ajde! Adi, leđa! Obara! A mnogo je glup. Da, ali je glup. Nema pojma, nema pojma. Njemu je samo sada i da peca. Ej, ti džoku! Ej, ej, ej! Pet minuta je jebao manj. Ne znam da... Kako je tamo da se smere. Da to peta tamo. Na stavu čovjeku. Zopino mi te što mi je sveti. Trojica, ali prema jedan. Pa da, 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 Jokić, Daj mu! Offside! Daj mu levo! Vreme, sudija! Daj, gotovo! Sviraj! Kurac neće. Ovo je nečki će zavljati. Gdje on živi? Gdje je ovakav tim grada? Dobro? Ajde, idi sam! Lako, polako, leđa. Bravo, ajde! Sam! Ne, Ajde! Daj! Ajde, mali, probijaj jebote, pan! Kuća je, Marko! Šuti, Marko, staj, završi! Vreme se ubija! E, kraj! Jeti, voli da drvi tam jebate, pokaj! Kako je snažno što ne može da je svoji sloboda od čovječa?
Pa vreme, sudija, gotovo, prošlo. Ajmo, mi je moral, ovaj Raša, vidite, ovo samo više ne boj. Pa ne boj. Pa ti kod da čeka katara, kod da nešto znaš, jebo te Bog. Ruka! I Marinho, mi smo opet talični, ja? Sad dođi, tako je. Sada smo ja, kone, bilo vođe. Sigurno jedan od najboljih igrača na današnjoj utakmici, evo Slobovce na današnjoj utakmici sa tvoje strane. Pa mislim da je publika imala priliku da vidi jednu dobru, čvrstu utakmicu. Za nas su najbitnije ova tri boda, da se malo podignemo gore. Teren možda malo nije bio kako treba, ali mislim da smo izgurali dobro u suštini. Do kraja ovog jesenjeg dela prvenstva, šta vam je ostalo? Sad idemo dve u goste, Rakovici i Sremčici. Što očekuješ od te utakmice? Pa bilo bi dobro kad bi mogli izvučemo svih šest bodova. To bi bilo odlično za nas. Posle bi, što se kaže, bila mirnija luka u drugom delu. Kako si ti trenutno u formi? Pa mislim da dižem dosta dobro formu i da sve bolje igram iz kola u kola. Hvala ti puno na razgovoru. Hvala vama. Hvala. Ide. Pored mene se nalazi kapitan domaće ekipe, evo bugarske ocene današnje utakmice sa tvoje strane. Pa ovo je interesantna utakmica, ne toliko lepa na oko, borbena, ne baš dobri uslovi. Šta da kažem, važna tri boda za nas, idemo dalje. Sljedeće kolo, šta vas očekuje? Ja ne znam sad tačno sa kim igramo, ali idemo, svaka utakmica nam je borba, samo tako treba što više bodova da sakupimo da bi prolećni deo ušli bezbedni i malo opušteniji. Mi ćemo poželiti puno sreće i hvala ti puno na razgovoru. Hvala vam. Hvala. Ide. Još jednom treneru čestitke na osvojena tri boda i vaše impresije. Pa i mi smo danas pobedili ekipu koja je prvi šest kola bila apsolutni lider prvenstva sa šest vezanih pobjeda. Sada su i oni u nekom rezultatskom padu, ali se dalje vidi da je to jedna vrhunska ekipa. Oni su imali blagu inicijativu, mi danas i u desetom kolu nismo bili kompletni, znači nijedno kolo mi do sad nismo bili kompletni usled raznoraznih situacija. Sinoć sam mislio da ćemo biti kompletni i onda temperatura učinila svoje da dva mnogo bitna igrača, najviše Docić u nekoj slagalici nedostaju. Ono što je moja impresija je da su se momci danas borili. Možda je značaj utakmice okovao nogi, ali je svako njih dao svoj maksimum. Bilo je tu mnogo velikih grešaka. Dali smo golove na vreme, uspeli da sačuvamo rezultat, ali opet kažem, uspeli protiv jako, jako dobre ekipe. Rezultat protiv Leštana i protiv Turbine govore da ova ekipa zaslužuje da bude među prvih pet ekipa. Imali smo prošlo kolo situaciju da gubimo u devetom minutu 3-0 i da onda budemo dominantan protivnik svih narednih 80 minuta, što pokazuje isto da možemo mnogo. I nadam se da sada ovaj malo lakši raspored, a to su dva gostovanja, Sremčici i Rakovici, i onda ovdje domaćinstvo protiv Balkana, to su tri posljednje plasirane ekipe. Mislim da budi nadu da napravimo neku seriju i da se konačno vratimo na mjesto gdje pripada, to je prvih pet ekipa u ligi.